Šokantno. Car osuđen na godinu dana. Voditelj je najavio da je Filip car osuđen na godinu dana uslovne kazne, jer je admiru polomio vilicu. Na Memino pitanje šta se dešava oko suda sa Filipom, admir je odgovorio da je posebno to što ga država tereti, a posebno je privatna tužba. Advokat je već poslao dopis i šta već treba. Mi tražimo odštetu, rekao je admir. Ako je osuđen, on je takve naravi da će još nekog udariti i završiti u zatvoru. Rekao je Memo. Amir je na kraju poručio da je znao da će sve ovako biti i da se nikad ne bi upustio u tako nešto.